I pozdrav svima, evo nas u novom klipu. Danas ćemo raditi nešto vrlo zanimljivo. A danas šta radimo? Šta je to najgore šta vas može zahvatiti na selu? To je znači, danas ćemo brati jednu ekstra temu, ostanite do kraja pa pogledajte. I obavezno pogledajte Bijeli mantil treći dio, tako? Tako je. A danas radimo, opet da ponovimo, šta je to najgore na selu što vas može zahvatiti. I krećemo! E da vidimo koju bi danas mogli igricu skinuti. Eno je opet triče, malo prije ranije poji, sad opet trajeći napojiti na ran kravu. A i kokoše ogladne, odaj vud. Hoće li kraja ikad biti ovom poslu na selu? Joj! Ovo, evo zimlje, moram za zimu spremati ova drva, evo je samo što nije. Ovo. Sada sam bolan u grodu pa da naručim 10 metara drva, brate, ovako patim se. Jest, 10 metara drva je 500-600 marak, otkud? Sada opet sam moram ovako. Šta ćeš? Joj, valja ići jesensko ranje obaviti. Joj. Joj, valja ići. Joj, zaglav, nikad kraja muci. Papucama neću izme obaviti. Pa ja nemam goriva. A u selu nema pumpe. Šta ću sad? Joj, Bože, što mi dade talenat? Joj, valjda malo odmort, umorio sam se, uff. Daj, da sjednem ovdje. Uj, ja sam se umorio. Jo, što sjedo na kokoši je govno. Dođte kolke da vas pokoljim, odo i sad poklad sve. Jebe, ti čeča! Otkud sad ovdje čiča? Jem ti sonce i čiča. Koga sam je ovdje? Jem, vide ga. Jom ti sonce. Tu bih našao da se kačao. Joj, što neće upali ovo sranje? Što neće upali? U pol sezone i on neće upali gotovo. Šta je moglo otići? Ne pušta ulje, kako ulje? Kaj majster pošao remijem, zupčanik? Ma nije ošto, gdje će otići zupčanik? Reduktor. Nije ni reduktor ošto ovdje. Nije ovdje ošto reduktor. Kako? Ne vjerujem da je reduktor. Mora zaviti unutra, ne tu. Nemamo lijeka. Joj Bože, hoće li mene šta lijepo snaći u ovom životu? Kaj majster reduktor? Joj! Jesi. Ma da li ona štrtvrcna jeboje sunce? Majstore, dođ vam! Ti kaj je štrtvrcna? Evo moć, a šta je bilo sad jebem? Ti kaj je štrtvrcna? Ma kakav štrtvrcna, čekaj da vidimo. Šta je mogu da ti... Garaj će ona lajcangla. Lajcangla, ma nije to jeo! Kako ćeš, kak će to ti ćeš da to ispravno? Ma sigurno ona, ne, a to šta drugo bi? Lajcangla ošla sigurno. Ma daj Bože da je to, to je jeftino, to je 300 eura. A dobro ovo Ursus, za njega je 150. A za njega 150. O, komšija, gdje si, komšija, si dobar? O, komšija! Evo mene, kod tebe malo. Kako, šet, kod tebe samo kad je muka, ne? Kakva muka sad napala, dragi komši? Napala muka. Dragi me tipa, neće nikad. Jedini si ti još. Da sutra, ovo te imamo. Šta treba? Kod mene je dole u one parloge. Nema puno, trije dumama, aj ti časkom da overim kuruća, more. Joj, komšija, pa gdje me sad nađe, braće mili? E, znao sam, nije ti, aj, dobro, komšija.
I neće ni komšija da pomogne u kuruze. Super. Ide. Upo, ja ruge vamo, stado. Jesmo, evo, mokre i noge. Joj, sad mokre i noge. Jebem ti, poderane čizme. Se, poderane čizme. Joj, mora mjesto ovdje napolj. Jebem sve, zaboravi hljeb. Samo ajde pokrem gore, jebem sve. Jebem ti mačka, otkosa, jebem ti sunce, mačka, no! Dobar ste, cicolino, dobar, dobar. I to bi bilo to, eto neke od stvari što vas mogu zadesiti na selu. Vidjeli ste u klipu, jel tako? Tako je. Lajkajte video. Pretplatite se na kanal, idemo do 500 suba, bit će još ovakvih klipova. I naravno, šta da urade gledaoci? Da, šta? Pogledaju, pogledaju dijeli, mantil treći dio. Potrebno još 9 lajkova za nastavak. Tu je glumac, tu je glumac. Glumac! Od vama! Jednoga dole, treći oće utone, četvrti još u klozet. I to bi bilo to, poz! Koju igricu mogu danas skinuti. Joj, opet triče krala. Hoće li, joj, hoće li kad mene išta... Prekida, prekida. Hoće... To neće upali, što neće sad upali? Joj. Vod, pa vi šta je? Što neće upali, joj, bože. Garant ošla ona štrcvrcna, joj. Nije štrcvrcna, nego balanštajnga. Nije balanštajnga, ponov, ponov, ponov. To ljudi učimo, nije štrcvrcna. Nije štrcvrcna. Idemo ponov, štrcvrcna. Nije štrcvrcna. Ali lajncmangla. Ali lajncmangla. To, evo ga, idemo. Joj, pa neće upali sad, neće upali, šta je moglo bit? Nije ovdje ništa. Garant nešto ovdje oko motora. Garant oko motora nešto. Joj, oće Bože išta mene fino snaći, oće. Oće samo patnja. Šta je moglo otić? Joj, garant je ova štrcvrcna. Nije štrcvrcna, garant je lajca angla. Nije, nije. Ne znam, ne mogu. Prekini. Ne znam, ne mogu. Joj, što nije supališ, što nije supališ sad? Šta je moglo otić na njemu, šta je moglo otić od... Kaki reduktor, nije reduktor, ovo nije ništa od ovog, nije. Mora otvrtvijet. Joj, morat će taman u pol sezone. U pol sezone pa nešto, šta će mene Bože još danas zadeš, šta? Ko je još čudo danas da očekuje? Ovo crko, sve crko. Šta je moglo otić od... Ma garant je ona štrcvrcna tamo. Nije... Ma kako štrcvrcna garant? Nemar, ne mogu. Dobro je, dobro je, dobro je. Ne mogu, do tog nove mi nemar. To će biti iza... Šta neće na nek plin? Šta je moglo otić? Majstore, dođi malo! Ti kada je štrcvrcna, ali ne vjerujem da je štrcvrcna. Ma kako štrcvrca to ona? Dalen šta on igrao na 100%. Joj, ponad! Jesi! Oooo! Oooo! Pa Jesi! Evo me! Kako je, šta ima? Evo, dobro je! Čet, čet! E, nemam kad, izvinu, žuri. Čet, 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 nemoj. Žuri, nemam kad, sam sam, aj dobro, čet. Čet, minut. Znaš šta sam došao, znaš? Duže malo pitaš, ali... Co, duže, pitaj? Moš mi daš ženu večeras. O, komšija, o, Jesse komšu. O, Jesse komšu, kako je? Evo, šta ima? Evo. Sjed komšu. Problem, problem. Sjed komšu, minut. Nismo svi dva nas malo ispričamo. Aj, minut, sjeću. Joj, komšija, problem, samo... Kad te zove, reći komšija. Kad ti radiš ovo, da te pitam, ali svoji dobro? Dobro svi, hvala Bogu. Dobre, imam jedan problem. Koji problem? Sam sutra.
trebao bi pomoć da smoći. Hoć pomoć, kak neće pomoć. Treba mi brat kuruze ručno, ti ja sami. Ne, ne ono puno. Koliko ima komšija? Mama sutra 30 duma, ja ti časku. Otkud mačka sad u tanjiru jebem joj sve? Prekid, prekid.